Pa evo, ja se trenutno nalazim na Trupalama, koji je najveći objekat na ovom gasovodu i mogu da konstatujem da su ovde radovi završeni. Sa nama je tu i danas na celoj trasi Nenad Jocić, načelnik uprave za zaštitu od požara. I sledeće nedelje će MUP zapravo izaći da pregleda sve ono što je urađeno i da steknemo sve neophodne uslove da gasovod može da uđe u probni rad pre kraja ovog meseca, kao što je bilo i planirano. I posetit ću još jednu gasnu mernu regulacionu stanicu u Beloj Palanci danas. Sve u svemu mogu da kažem da radovi teku neophodnom dinamikom, da su oni u bukvalno finalnoj završnoj fazi, znači pričamo sad o sitnim detaljima, ako tako mogu da kažem, i da smo sve ostale druge administrativne preduslove ispunili. Potpisali smo ugovor sa Azerbejdžanom o isporuci gasa, 400 miliona metara kubnih do kraja naredne godine. Od 27. već se ti kapaciteti mogu i da tri puta budu veći. Danas je i Transportgas potpisao ugovor interkonektor o interkonekciji sa Bugarskom, sa Bulgar Transgasom, i time praktično smo sve preduslove stvorili i ugovorne sa svim stranama uključenim u ovim projekat da možemo da pustimo gasovod u probni rad i da budemo zadovoljni da imamo još jedan izvor snabdevanja gasom u toku ove grejne sezone, što nam je bilo jako bitno.